Pozdrav svima, moje ime je Zlatko Strunac, samo preko Skype-a je Stefan Zver. Stefane, nisam imao prilike da odredim s tobom intervju posle dana. Šta ti možda kaže o tvojoj borbi sa Vasom? Sad Zlatko, pa imam puno toga da kažem, ne samo o borbi sa Vasom, nego o mnogim stvarima i nisam ništa pisao, nisam ništa komentarisao i sad počeo ovako da, jer predugo bi trajalo, toliko stvari se izrašavalo. Ono što su ljudi videli u sali, ono što su ljudi zviždali je 10% toga što se dešavalo. One katastrofe cele koje je počela od vaganja pa do kraja borbe i vidi, mogu da mi diraju sve, mogu da diraju mene, ali moje prijatelje, moju porodicu, moju karijeru, to ne mogu i to su sve učinili u subotu veče i ono, kažem, moram da olakšam dušu, bukvalno, boli me ovo šta će ko da misli, sve ću da kažem kako jeste, istinu, kako se dogodilo, kome smeta, nek smeta, ko je bio u sali, zna da je tako bilo. Znači, ne znam uopšte kako da počnem. Prvo, dosta videli smo da je bilo dosta komentara i ti si neutralan kao novinar i sam možeš da vidiš šta ljudi komentarišu i šta govore i ljudi koji su bili u sali su sve rekli čime su skandirali na kraju borbe, koga su zviždali, može Vasu da priča šta hoće da govori, kako su ljudi kreteni, kako su ljudi ovo, kako su ljudi ono, znači nije niko kreten, 3000 ljudi kojih je bilo u sali je sve videlo. Pre početka borbe, kad je ulazio u ring, cela hala se drala Vasu, ja sam bio u ringu pre njega, iskreno gledam jebote koliko ljudi navija za vas, znaš ovo. Posle borbe nijedan čovjek nije bio za vas, znači svi su bili za mene. Zašto? Zato što sam pokraden. Ona je bila sramota, ona je bila katastrofa. Počeoći od organizacije, do sudija, mislio sam prvo da kažem MMA Saveza Srbije, ali moj trener se nešto čuo sa predsjednikom, mislim da je predsjednik Rođer Radosavljević koji se ogradio od svih tih momaka koje je trenirao, i od svega toga što se desilo, tako da evo neću duže MMA savez, uzet ću te sudije usta koje su bile tamo i do njegovog tima, do samog Vase i ostalog. Da počnemo znači od organizacije, dolazimo na vagu, ja sam dogovoren 500 grama više nego što je Vaso dogovoren. Organizator govori, ma nema veze, jebi ga, ko je to, Vaso mi govori, moraš da izbijaš kile. Nekako se mi jedva dogovorimo, znači, ja izbio kila na koliko smo se dogovorili, čovjek nije zadovoljan, čovjek izbio više. Tu je on prvi oštećen, evo, da se razumemo, ali ja isto, čovjek mi sve tera da izbijem kile, ja izašao i sam ne završio sve, sav sredstven izbio, nije ni bitno, najmilja stvar. Svaka organizacija na kojoj sam bio, jednostavno, MMA u Srbiji, u regionu je na izuzetno niskom nivou. Ja sam svestan toga da ima puno propusta, da ima puno stvari. I uvek, do sad, uvek kada sam se borio, uvek je bilo nekih sranja, iza scene koje ljudi nisu videli, iako event izgleda super, ali sam uvijek čutao i uvijek sam pohvalio organizatora i ovaj put bi to učinio. Ovaj put neću, znači, otvorit ću dušu i reću šta mislim. Znači, borba se nije završila, ostalo je 5 sekundi do kraja. Ja padam, klizam, Vas se zaleće na mene da mi udari nogom, zaletao se, da se razumem, ovako tu da razmislim situaciju. Vasio je zaletao u mene da mi udari soker kikom u glavu, to je bilo očigledno. Ja se u tom trenutku toga sjećam, sjećam se da sam imao tu ruke i da me nekako udario, ne znam nija kako, mislim da me zakačio pod kolenicom, nisam siguran, uglavnom u telo me nije udario. On je, organizator je dao snimak iz jednog ugla, iz drugog ugla, iz kojeg izgleda me nije udario. Imaš još jedan ugao iz kojeg se čini da mi jesu udario. Video sam slike danas u kojem se vidi njegova noga na mojoj glavi. Ja sam Vas u ringu rekao, Vas mi je došao, i šta ti kao, hoćeš sad diskvalifikaciju, rekao sam neću diskvalifikaciju, boli me kurac, ostalo još do kraja borbe, mislio sam da sam bolji, mislio sam da dobijam borbu, hteo sam da borba ide napred. Ali ono što je nastalo, mislim, nemam pojma, ono, borba se nije završila, znamo zbog čega se nije završila, to je jedna posebna priča, o tome ću posle pričati. I sad, Aleksa Balašević ulazi u ring, pušta na video BIM i govori kako će sad publika, ili šta govori, kako će, ti si bio tamo, ti se bolje sećaš, meni je to sad sve, kako će publika da oceni šta treba da se desi, ili šta, mislim, neki challenge, šta je ovo tenis, jebote, gde ti imaš da gledaš snimke da publika ocenjuje.
tu je bio Dejan Tešić, koji je kao sudija trebao da kaže, prvo borba se nije završila, evo ti mi sad reci, ti si razgovarao si sa nekim, ta borba je bila decision, je li tako? Da. Odluka. Znači, Vaso Bakočević ne zna kako je pobedio. Idite na profil Vasi Bakočevića. Vaso Bakočević je napisao, pobedio sam tehničkim nokautom. Juče su imali live gdje oni Đakić pričaju kako su pobedili tehničkim nokautom tako što je mene Vas udario u stomak i ja nisam mogao da nastavim borbu. Gdje si ti mene udario u stomak da nisam mogao da nastavim borbu, druže? Ja sam se pobunio zašto se zaletao s okret nikom na mene, ja sam rekao sudi. Alo, sudija je prekinuo borbu. Ja nisam mogao da nastavim. Ja sam posle toga ustao, još tri čovjeka su mi tamo šaketala. Posle toga sam završio borbu. Pogledaj moje lice. Šta fali mom licu? Pogledaj lice Vase Bakočevića. Ima zatvoreno oko. Čovjek ne može da gleda. Koliko o tome, koliko je bio bolji sve mu ostalo. Ja sam izvinjen, sve mnogo sam ljud. Znači, ono. Nikad u životu nisam bio ovako ljud, zato pričam ovako. Uglavnom, borbu poglašio odlukom sudija. Vaso ne zna čovjek kako je pobedio. Sudije donose tu odluku, borba nije završena, ostalo 5 sekundi do kraja borbe. To je posebna priča. Borbu profi nisam pogledao, ne mogu da kažem bio sam bolji. Treću rundu sam bio očigledno bolji, drugu rundu je Vaso očigledno bio bolji. Prva runda odlučuje. Prvoj rundi, stand up, moramo pogledati profi snima kako je bilo. U onome što sam na matračnom snimku se mi čini da sam bio bolji. Izlupao sam ga kolenima, izlupao sam ga u stand up, on ima neke direkte, nešto vamo tamo. Prvo rušenje koje je uradio, koliko sam ja upućen po nekim pravilima, bi mogao da me zadrži neke 3 sekunde na podu. On me je srušio, krenuo sam leđa, uspio sam se, odvojio sam se, sekundu me nije zadržao. Imao je još jedno rušenje koje me je držao dole i jedno me nije udario. Sudija, izviždali su ljudi jer nije ništa radio, sudije su ga digle gore i to je bilo to od njegovih rušenja. Ostalo sam ga iz na babu konja. Znači, prvu rundu mislim da sam uzeo, ali neću da kažem, 100% sam uzeo, čekam profi snimak da vidim, znači nisam ko oni, kad budem 100% siguran, reći što mislim. I da je bio decision, mislim da sam bio bolji, ali dobro. Drugo, priča, ne znam nije šta si da mi uradi, ses, poze, ovo ono, iznose me sa nogama gore. Druže, otkinuo sam te u trećoj rundi, ništa mi nisi uradio, pogledaj mi lice. Tuko si me ti, tuko su me dva tvoja momka iz tvog tima. Posle borbe, dok sam držao ruke ovako naprijed i govorio, smirite se momci, nemojte, nikog nisam udario posle borbe. Dva čovjeka su me tukla. Njih 20 je ušlo. Gde je obezbeđenje? Gde je policija? Njih 20 je ušlo. Tukla su tri momka iz mog tima. Uroš Jurišić dolazi, diže mi ruku, ja ne znam šta se u tom trenutku događalo tačno. Znam da mi Jurke diže ruku, posle sam vidio na snimku, Vas se zaleće na njega. To ja nisam ni vidio, bio sam okrenut leđima, u jednom trenutku se okrećem. Ovo je njihov trener Rvanja Isko Đorđević, zaleće se na mene, ja mu govorim, smiri se, neću da se bijem, bam, idu direkti preko ruku meni po glavi, ja se pokrivam, s druge strane vidim onog nesrećnika Stefana Nebučića, kako se zove, on me napada desnom, tu se posle razvoja, ja se ne sjećam šta se desilo, odjednom haos, cijeli nastav, Aleksa ustaje, gleda snimak, Vasu daju decision. Ne, pojem, ja sam samo izašao iz ringa. I pre toga sam izašao iz ringa kad sam dobio te batine posle borbe, jer ono, nisam mogao da verujem šta se desilo, da su nas tako istukli ko hijene 20-3, ono, najkukavičnije moguće, ne znam gde im je obraz. Znači, i izašao sam iz ringa i Beli Milošević me onda vraćao ring, to mi je najžalije stvar što me vratio ring, trebao sam da odem, trebali su da mi daju pobedu, neka mu njegova pobeda, neka mu njegov pojas, nek se ponosi njim kad ga nije sramota. Znači članovi njegovog tima, kakav je to tim? Itko Đorđević, završio neko pravo, radi na prekršajnom sudu, tamo su zale se udarane. Ali taj čovjek jedini, taj čovjek je došao i još izvinuo mi se posle. Znači rekao je izvini, ne znam šta mi je bilo, rekao sam mu i tada, još jednom mu kažem, ja sam čovjek i ja ću ti oprostiti to što si mi udarao kad sam držao ruke napred i govorio nemoj. A imao sam pre toga 15 minuta rad sa njim u ringu, posle toga me biješ, ali oprosti, ti nije problem, ovaj Nebučić. Nije imao muda ni to da uradi, da dođe, vjerojatno se ni nosiće tako to, kao da treba da se izvine ni on, ni onaj Nemanja Milošević, nesrećni koji se vidi, isto moj trener mu govori, smiri se, zaleće se, puški i kudara, čovjek je valjda pripadnik neke protiteroristične jedinice ili šta je samota za ovu zemlju, znači svi su u nekoj policiji, neke sudije su, neka jaja su tu i misle da mogu sad da radi šta hoće,
Ono je jedna sramota i katastrofa CDS. Možete da se pravdate koliko vas je da pišete, kako vas je ponao adrenalin, kako vas je nešto, šta god. Trebate momci da kažete, pogrešili smo, zajebali smo, ispaštite ljudi, ljudi će vas ceniti, pogledajte šta ste napravili. Aleksandar Janković, za njega posebno, to je čovjek koji je trenirao sa mnom, kojem sam svaki mjesec dao suplemente, koji je spavao u moje kući, jeo u moje kući, kojem sam sredio prvu profi borbu, da vam ne pričam koliko, zajedno smo išli na fakultet, koji se zaleće, dao sam mu ruku pred borbu, otišao je kod vas u tim, promenio se za mjesec dana, pre toga me je pljuo po vasu, pljuo po Đakiću, govorio kako klompama prave rvačke uši, kako ma imam poruke, to tako govno da se zaleće, on mene da bije u ring, moja majka mu je kuvala ručak, spavao je u mojoj kući, znači njega bolje da ne vidim, ne govoram za posledice, kunem ti se. Vasu se zaleće na Uroša Jurišića, koji ga je mjesec dana pre toga nabio u Ljubljanko Kjera, udara ga šakom i govori posle kako njega Uršić uhvatio za vrat. Uroš i Jurišić nije nikog uhvatio za vrat, ljudi vidi se na snimku kako mu Vaso trga majicu, Uroš ga je odgurno, zašto mi je digao ruke, šta čovjek nema pravo da mi digne ruke, sad šta si ti ovdje došao, mafija crnogorska, si došao sad njega da guraš, ne znam nije šta, razumeš, i pre toga ga je nabio. Svakog iz tog tima, Dušan Đakić, Nebuci, svi se naređajte, ko ima muda, nek izađe sa Urošem Jurišićem, ajde dođite, ko ima muda, van u ringa, nek se potuče sa Urošem Jurišićem. Evo kažem, znam da hoće Đakića, sve ih hoće, niko nema, jaki ste 20 na 3, svaka čast, lepo ste vaspitani momci, danas sam kamenu napisao, druže, odvojim 100 dinara od članarine svima, jednog pedagoga im dovedi jednom nedeljno, više će pomoći nego što ih treniraš i učiš, to što ih učiš ti je palo u vodu u subotu. Toliko sam ljute. Znači, što se tiče organizacije, nemam pojma. Onaj ring, ispao sam, znači u drugoj rundi, ispadam iz ringa. Pre borbe, moj trener je 5 puta išao do organizatora, ne znam je li išao do sudija, 5 puta i govorio, ljudi šta je ovo, kakve su ovo, užas, kako se to vi zove. Znači, podigneš ono, ispadat će ljudi iz ringa, vidi se da će ispadati. I on kaže, nije niko ispao. Pa nije niko ispao, brate, kad su bile borbe, mi smečevi, kad si naštimo, razumeš tamo šta si naštimo, ja i vas smo se krljali 3 runde, pucalo je, bilo je rvanje, moralo je to da si desi. Ispao sam, pao sam, stepenica mi se zabila, ne stepenica, da, stepenica. Zabila mi se tu, evo još imam grebotinu, još imam plavo. Znači, moj trener mi nije hteo da mi dozvoli uopšte da se vratim u ring tada. Ne razmišljam, godinu dana sam čekao na ovo, novo kontest, izduvan, pao sam sa 2 metra, jebote, sa vasom na sebi, izduvan, ne mogu da dišem, i vidim one ljude sve, su došli da gledaju ovu borbu, godinu dana sam čekao, znači se završiti novo kontest, ušao sam u ring, rekao sam mu, ajmo, idemo, iako nisam mogao da dišem, i onda kad sam krenula borba, zaboravio sam na to sve šta se desilo, to je još jedan propust, čovječe, jebote, mogu da ih tužim, razumeš, kako ih nije sramota, kakve su to sudije? Valjda sudije treba da provere ring, evo, po svakom sportu valjda se proveri, valjda postoji neka komisija, kako pustiš borce da rade MMA u onom stranju, nemam pojma šta da kažem, podloga, kliza, pao sam, zbog toga sam izgubio borbu, zbog toga je sve nastalo, nemam pojma, organizator mi sad piše za neki revanš da tamo radim. Da se razumemo, ljudi, ja u Srbiji više nikad u životu neću raditi borbu, ni sa vasnim bogočićem, ni za ništa, boli me uvo i za revanš, ja znam da sam ja bio bolji i da se razumemo, katastrofa sam borbu odradio, ja mogu puno bolje od toga i nisam zadovoljan ni sa svojim predstavom, iako mislim da sam pobedio na poene, kažem, čekam još profi snimak, ali sve jedno, volao bi da se desi revanš, jako bi volao, jer znam da će još više da napredam i da će da bude ovo, mogu bez problema da ga pobjedim, on ne misli isto, ne misli isto što je mislio pre meča, što misli i što misli sada o meni, i ti to dobro znaš da je promenio mišljenje i da sam zacijenio njegov respekt i da je bio mrtav u borbi i da je preživljavao celu borbu, i da se u trećoj rundi kad je bilo najbitnije videlo šta je da sam ga zgazio. Ne pojma, ako imaš nešto pitanje, zaboravio sam vjerojatno još milijon stvari koje sam trebao da kažem, koje sam želao da kažem, ali ono, ja ne mogu da spavam, ja toliko mislim o tome, kažem ti, uništili su moju karijeru, bio sam neporažen, hteo sam da pravim karijeru i ovdje se ne osjećam kao neporažen.
najviše bi volio da se ovo sve ispravi i da se upiše no contest, jer je ovo toliko neregularnosti. Znači, kako možeš da proglasiš borbu, kako možeš da proglasiš decision na borbu koja se nije završila? Kako može organizator da ti ulazi u ring, da ti pušta snimak borbe? Valjda tu treba sudija. Dejan Tešić, izuzetno ga cenim, ali deki, brate, pravio si greške i ti, i pored ringa, znači ne možeš da završiš borbu pre kraja, ne možeš da ti ulazi u ring, da ti govori šta ćeš da radiš, brate, ti si tu, ne možeš 10 ljudi da ti uđe u ring, ti si tu koji mora da kontroliš situaciju, koji mora da kaže to će sad bude to, to će sad bude to. Ti prekidaš borbu zato što me udario soker kikom i onda posle daješ njemu decision. Mislim, gde to ima ljudi? Ja znam da koliko je vaso jak, da se on vjerojatno da izbori, to je njegova pobjeda, on ima pojas, on je jak, eto ti pojas, ja da sam uzeo pojas, taj pojas treba da bude moj, ja bih ga ostavio ringu, poklonio bi ti ga tamo, boli me kura za pojas i boli me za tu organizaciju, razumeš, ali nema pojma, svaka čast, momci, uništili ste mi karijeru, uništili ste mi želju za sportom, radim svaki dan, ne ovo što je vaso me ponižavao i govorio, ne radim uvaja, radim, brate, svaki dan i trenam dva puta dnevno i do srede sam radio i opet sam ti istuko, razumeš. Možeš da imaš da treniraš po Miami, možeš da radiš šta hoćeš. Nisi bolji borac od mene, neće nikad ni biti. I to je to. Pitaj Zlatko ako imaš još nešto. Nemaš. Ne, ništa, pitam Stefane, hvala ti na ovom intervju i nadam se da će se što preboriti. Valjda, nadam se, hvala ti. Ajde, pozdrav.